Veliki pozdrav ekipo, dobrodošli u Pakao teretane. Ja sam Miro Stojanović i gledate kanal Gym Hell. Dobrodošli u novi video. U današnjem videu pričamo o, rekao bih, zanimljivoj temi, a u pitanju su broj serija u odnosu na broj vežbi. I ovu temu, kao mnoge druge, ste vi inspirisali, a konkretno pitanje koje je inspirisalo ovaj video sam inspirisao ja mojim prethodnim videom, gde sam za moj trening leđa odradio malo više vežbi, a ne toliko serija. I otud pitanje, zašto toliko vežbi, a ne ono standardno 4 vežbe, 4 serije, ko što je ono zaživjelo kod nas na Balkanu kao nešto što se radi obavezno. Pre svega, ništa nije obavezno i ništa nije zapisano u kamenu. Ali ono na što trebate da obratite pažnju jeste broj radnih serija. A opet zavisi od treninga do treninga, odnosno do mišićne partije do mišićne partije. Ne bih uporedio trening grudi sa treningom leđa, s obzirom da bar ja smatram da za trening leđa ima više prostora za napadanje iz više različitih uglova. Dok za trening grudi generalno to su incline i decline ugao i uglavnom je to. Za leđa to može da bude malo više, gde vi imate povlačenja skroz horizontalna, pa onda skroz vertikalna, pa onda donja kosina, gornja kosina, i sve može da pokupi različite mišiće i svi ti mišići traže tu jednu jaku seriju. I zbog toga sam ja, konkretno za taj moj trening leđa, upravo tako i radio. Više vežbi iz različitih uglova, bukvalno jedna radna serija onako muška. 4x4 uglavnom završava posao. Pogotovo ako u teretani imate bruka dobre vežbe, odnosno sprave. Ja kada banem u komšiluk u ovoj državnoj teretani i radim leđa, oni imaju ovaj hammer strength vertikalni, domaća proizvodnja, ali je jako dobar. I ja znam kada gruvam latove da na toj vežbi bukvalno provedem pola sata i odradim ono klasika, 2 zagrevajuće, možda 3 zagrevajuće, i onda spamujem radne serije, bukvalno ceo lat finiširam na toj vežbi jer je brutalno dobra. Stvarno, vežba izuva, pun stretch, dobar squeeze, dobar prenos, sve super, i latovi stvarno, bukvalno im ne treba posebno batinjenje. Ali za ostale mišiće leđa, gustina, gornji deo, trapezius, romboidi, zadnje rame, ugao je skroz drugačiji i tu već možemo da se igramo i da naređamo nekoliko vežbica gde ne moramo da imamo nužno 4 serije. Ono što je bitno je da za taj jedan trening mi ne odradimo 500 serija, nema potrebe. Jer ako izvršiš dobar stimulans i napraviš tu štetu, nema razloga udarati dodatno. To je kao kad, ne znam, nokautiraš čoveka, nokautiran je, ti ga udaraš još. Ne, nema potrebe, on je gotov, završen je. Meč se završio. Nema potrebe trošiti energiju na još udaraca. Tako i sa treningom. Napravio si štetu, kraj, vreme za odmor. E sad, kako tu filozofiju primeniti na samom treningu? Kao što rekoh, prva vežba je glavna vežba. Na toj vežbi trebate imati 2 do 3, možda i 4 zagrevajuće serije, sve zavisi u kom ste stadijumu, koliko vam je range, težina sa kojima radite. Normalno, što ste snažniji i veće kilaže gruvate, normalno je da vam treba više vremena za zagrevajuće serije da bi se popeli na tu radnu kilažu. Ali, pošto dođete na tu radnu kilažu, 2 radne serije, one muške, više nego dovoljno da završite taj deo koji trenutno radite. Ako su to latovi, latovi završavate u 2 glavne serije. Da ih dokrećete, ok, sledeća vežbica, neki drugi ugao, neki novi prenos, 1 do 2 serije, sasvim dovoljno. I idemo dalje. Konkretno pričamo o leđima, jer rekoh malo pre, za leđa je potrebno menjati uglove. Više uglova, ali kada smo zagrejani, ne treba nam sad toliko zagrevajućih serija, možda jedna, čisto da naučimo pokret, da iz ovog pokreta pređemo na ovaj. I to je to. Jedna malo lakša serija koja ne mora ni da se broji, jer brojimo radne serije. I onda bum, jedna muška, ona brutalna, da se podavlja može još jedna serija na toj istoj spravi, a ako ne, naredna sprava, jedna serija. I opet dobijemo isti broj serija, ako ispunimo optimalni broj serija. To je to. Nije bitno sa koliko smo vežbi mi štiklirali te serije. Ako imaš 2 dobre sprave i sa te dve sprave
odlično pogađaš celu mišićnu skupinu koju treniraš tog dana. Na njima kampuješ, odradiš sve serije kako treba, zbrojao si toliko serije koliko si imao za taj trening, naravno da treba bude optimalan broj, da se ne sad izbacujem brojevima, naravno. Ne bih sad sve mišiće stavio u isti koš i rekao sad za svaki treba toliko serija, ali za recimo leđa, noge, ja kažem možda je bolje posle te glavne serije prošetati više po teretani i odraditi više vežbica sa manje serija, čisto da bi prišli bolje tim ostalim mišićima koji zaista traže drugačiji ugao, drugačiji pristup. Za razliku od grudi gde stvarno kosi potisak i ravni potisak ili kontrakosi potisak na mašini pre svega je nešto što je super, super. Znači, glavne vežbe su naravno kompleksne gde pomažu i rameni i triceps, to prate naravno izolacione vežbe, po par radnih serija, top, završavanje grudi u 8 radnih serija, razvaljivanje na maks, grčevi hvataju, ali ako su te serije stvarno onakve kakve treba da budu. Leđa s druge strane, 12, jer imamo više mišića, treba nam više uglova da bi im prišli, zato malo više serija, a s obzirom da je li menjamo više i vežbi, nekim momcima je i treba ekstra zagrevajuća serija, pa je li i ukupan volumen i trajanje treninga na kraju krajeva je duži i to je skroz u redu, ali efektivne serije, radne serije treba da ostanu u nekom normalnom broju. Znači, ako treba mišiću da priđemo iz više uglova, ne moramo da ga bombardujemo sa po 4 serije. Ne. 1-2. To je to. Ako si naravno zagrijan. Ako nisi, ok, jedna lagana serija koju nećeš ni računati na kraju krajeva, da uvežbaš pokret i to je to. Dve jake posle toga, prelaziš na sljedeću podgrupaciju i čao zdravo, u sat i 15 ti trebaš da završiš taj trening pod obavezno. Brzinsko neko rezimiranje. Naravno, pre svega da znamo da od mišića do mišića, odnosno od treninga do treninga, zavisi koju ćemo filozofiju da primenimo. Grudi. Ovaj ugao i ovaj ugao su dva glavna ugla gde mi gađamo pectoralis major i pectoralis minor. Ne treba nam previše vežbi, 8 serija puna kap, jakih moćnih serija, od čega su 4 na kompleksnim vežbama, 4 na izolaciju. Za mene zadnjih ne znam koliko vremena su to bench press, chest press i cable crossover. To je to, bukvalno 3 vežbe, ćao zdravo. Leđa, rekao sam malo pre, malo više mišića ima i da bi se svi mišići lepo i precizno pogodili, trebamo da menjamo uglove. Na latove bijemo kad god vučemo sa laktovima ka unutra, odnosno kad laktovi idu prema stomaku, prema kukovima. Ako imaš dobru spravu neku u teretani, slobodno komplet latove možeš odraditi na toj mašini. Bilo da je to dobar lat pull down, hammer strength pull down, nije važno šta je. Nije, za latove konkretno ne mora, nije neophodna promjena uglova. Kada pređeš na mišiće koji su uz kičmu, deltoid, zadnje rame, pardon, trapezius, romboidi, trebamo da promenimo ugao i sad povlačimo više ka grudima. Više laktovi nisu ovde gde smo radili latove, sad su ovde. Stoga moramo da pređemo na neko od sledećih vežbica. E sad, tu može ići i vertikalno vučenje i horizontalno dokle god su laktovi na spolja. Ako volite šarenije treninge, više vežbi, manje serija, ali opet, finiširati sve te partije u nekom optimalnom broju, 14, 15, možda 16 serija, još pa ako radite trapeze na kraju, to je totalno poseban, znači skroz nešto nevezano sa veslanjima. Znači, neće trapez da radi na veslanju nikako. Ako radite veslanje pravilno, naravno. Tako da, ukupan broj serija za leđa svakako treba da bude veći, samo zbog toga više mišića ima. Kao dve glavne grupe, odnosno mišići koji reprezentuju oprugače i pregibače, ostaju nam oni mišići koji prate te dve glavne grupe, a to su ramena i ruke. Naravno, noge kao zasebna celina, o njima bi mogli ceo dan. I kada pričamo o nogama, glavna vežba bi trebala da bude nešto što podsjeća na čučanj ili jeste čučanj. I tu se odredi glavnica onih mučnih serija i onda, ako hoćeš kasnije da pogodiš spoljni deo butine, unutrašnji deo butine, ložu, glut, postoje vežbe kojima treba da se priđe, ali opet ne treba pretrpavati mnogim serijama. Opet dve radne serije po vežbici puna kapa. Ruke. Nema uglova. Imamo pregib i ekstenziju. Sitne mahinacije oko hvata prave razliku da li će više da radi lateralna glava tricepsa, dugačka ili medijalna. Vrlo male korekcije, ali ne treba sad
posebno svakoj glavi pridavati posebnu vežbu. Ne, nema potrebe, stvarno nema potrebe. M su radili za vreme glavnih vežbi koje si odradio za mišiće grudi, odmaraju od toga, pa im sad trebaš, ne znam, ređati posebno vežbe za sve. Ne, taman posla. Biceps, neutralni hvat, supinacioni hvat, eventualno pronacioni ako baš mora, i ne mora baš svaki hvat po 4 vežbe. Ne. Vrlo malo je dovoljno. Dokle god se odrede muški. 3, 4, 5 radnih serija. Direktnog rada za bidžu. Puna kapa. 2-3 vežbe. Opet puna kapa. Puna kapa. Opet kako god da ti odgovara da treniraš. Ako odradiš dovoljno dobrih serija i ne preteraš, odradio si dobar posao. 3 vežbe. 6 vežbi, ako si odradio dovoljan broj serija i izgađao mišići iz dovoljno uglova koji mu odgovaraju i da su te serije bile kako treba da budu, posao je obavljen. Ono što sad treba da se radi je da se odmori dobro do narednog tog treninga i da se dobro krka. I to je bilo to o ovoj temi, ekipo. Hvala vam na postavljenom pitanju, slobodno što god da vas još zanima, zato služi comment section, ostavite svoje pitanje. Ako mi je dovoljno interesantno, sešću opet ovdje pa ćemo popričati i o toj temi. A sad brzo podsjećanje za sve vas koji su zainteresovani za pun pristupom znanju i iskustvu, su informacije o online mentorstvu i Skype predavanjima na kraju klipa i u deskripciji. Hvala vam za izdvojeno vreme za gledanje ovog klipa, ja vas sada pozdravljam i mi se vidimo u sljedećem klipu. Ćao! Vreme je za trening. Ooh.